možeš da pričaš. Pričaj nešto. Neću da izbacim. Nikola, domaći, na 6. stranu. Više, samo klikćeš. Глупость найдется. Лупни на план. Я еду за детям. Я ću lako. Arena 3 to je lako. Balon. Ne. Oni lete, pa ih neće ubijati. Ne možeš, oni lete. Vidiš. Pobedio ti jednu kulu. Daj jednu. Daj iz nastavim. Salalala. Ne. Minion hor, minionci. Ne, u odbranu. Ma daj. Kaj kostur napad. Balon. Ne. Princ ili Giant. Ne, to Baby Dragon tu. Princ. Ne. Joj. Pogrešno. Sukoba. Da. Balon. Da. Pobediš ga. Yes. Pobedi. Ja sam ti dobar za